studentski cross. Prva, druga, evo da vidimo koja treća. Ne trči se za ocenu. Samo trči za plasman. 800 metara je za ocenu. Jedan je krug oko 800 metara. Lek pokret je lek. Gledali ste žensku trku sa startom negde oko 12.30, kad je 2 minuta do 1. Startuje trka, muškarci, studentski kros 2024, 13 staza u košutnjaku, odnosno unutar 13 staze. Idu verovatno 5 krugova. Ako su žene išle 3, muškarci bi trebali parčati. Vidjet ćemo. I krenuli smo Dule Sklep Pokrit je lek. Opušteno studentski kros. Verovatno 5 krugova, do sada se ne ističe niko da je trkač, reklo bi se da nema nekih specijalnih trkača, tako da će bude zanimljiva trka. Vidite ovom prvom kako slabo radi ova leva ruka. Radi levom rukom ti prvi, radi levom i desnom, ajde. Znači nema specijalnih nekih trkača, tako da... To bi rekli kao taktička trka. Na ulasku u drugi krug, ovaj što je bio drugi, preuzeo vođstvo. To znači da ovaj nema kondicije, nije vežbao. Samo ovako prirodno građe. A ovaj je više se trudio, iako je krug knim. Rekao bi se da može slabije da trči, ali ovaj... Bolje trči, što ne znači da ovaj neće možda pri kraju trke, ako ovaj preterao, ako stvarno idu 5 krugova. Neki su još ovde, lagano opušteno. Nema tu neke kondicije, tako da ovaj, ne znam, sa trećeg mesta je sastigo. Ne bi tegao da ga prestigne, znači on će sigurno da pobedi, jer je on ovaj, rasporedio sigurno dobru snagu i pokazalo se ovaj, njegovo što je brz. Lepa priroda, ljudi uživaju.
Polako, polako, budi malo s njim, brate, nemoj odmah da ga odereš, crveni. Polako, budi malo s njim, uživaj, brate. Ako ide samo na pobedu, nema ovde rezultata. Samo pobedu. Kad juriš kao malo se umorio. I kakav je ovaj, brate, jak, veliki. Sve neki kao nabilduju nešto. Bilduju, nabilduju se i onda kaže ja sam, ja idem na dif. Eto, vidimo ovo što je bio treći, sada je ubedljivo prvi. Ne ubrzavaj ništa, samo drži tempo. Drugi prosjek. Treći, ovaj što je krenuo prvi. Da će biti treći, teško da će biti treći, jer ovaj četvrti ima nameru da napadne. Ajde, četvrti, bolji si od njega, samo polako se približavaj. Bolji si sigurno, samo polako taktički. Ako idete pet krugova, ekstra. Prvi je otišao, drugi. Ima nekog treninga, trudio se vežba i ovaj pomalo vežba. Tako, polako se približavaj, ne preteruj. Malo budi s njim, 100-200 metara pa ga onda oderi, polako. Doktore, znam ti stil, brate, čudno mi je bilo, brate, da ti trčiš, ali ipak si ti, brate. Doktor nauka, trčanja, trči sa studentima, prof. Znači, mogu i profesori da trče. Ne moraju samo neki studenti. Gde je ovaj? Je li to ovaj? Nije. Ima peti krug. Kad skrećeš, onda ćeš da vidiš gde je on. Ili ne možeš da razaznaš. Fluorescentne gaće. Ajde, ajde, evo ti ga treći, brate, vate ga. Vataj treći, brate, budeš treći, ajde. Ole, fluorescentne, ajde. Ima snage, brate. Tu ste negde, brate. Ajde, ajde, ajde. Iznenadi ga. I onaj sačuva malo kondicije. Ovaj ga stizane. Nema ni jedan ni drugi, nema i nešto ekstra. Radi rukama, aj napred nazad, rukama, brate, radi, ona će da vuče noge, to, to, znači samo radi iz ramena, ona povlači nogu, aj. Treći, četvrti. Odnosno drugi, treći, da je. A četvrto mesto. Četvrto.
četvrtu i tako to. I sad će u cilj. Pet krugova, ne vjerujem da je šest krugova. Čini mi se kao da idu finiš. To je to. To je to. Znači, 4. april, dan studenata. Studentski kros, evo ga doktor nauka Ivan Ćuk. Trči sa studentima. Samo da ga trči. On je sad doktor, profesor, trener. Nekima i tako to. To trči, taj može. Uuu, brate, ko da će u 6. krug? Ne, ovaj drugi. Tako to, to je to. Vidjeli smo tolike ko je prvi, drugi, treći, prvi. Onda 5 krugova se trčalo. Žena 4. Ovaj 3 kruga. Puškači 5 krugova se kaže. Znači da 4 kruga, 5 krugova, 6 krugova i to je to. Završen duos lek, pokiti lek. 4. april, završen kroz tradicionalno. Samo što se ne meri.